Vrti se po medijima, stalno te pitaju to kako ti supruga se ne pratite na Instagramu, ali to je istina i zašto je to tako? To je istina, pa ne pratimo se, otko znam. Kako to sve interesuje, kako je moguće da se to ne pratite, da se niste, bar na početku? Pa baš zato se ne pratimo, zato što je neverovatna stvar, nije život Instagram. Zašto moram se pratiti sa svojom suprugom na Instagramu kad sam non stop sa njom, mislim... Potpuno je nebitno, ali izgleda da nije nebitno, jer ako, tipa, ako se ne pratimo, onda je... Odmah je tu negativna konotacija. Odmah tu nešto nije dobro, različili smo se vamo tamo, tako da to tako funkcioniše, nema veze. Neka funkcioniše kod nas, nije tako, Instagram nije život, mislim. Svakako, non stop smo zajedno, tako da zašto moram sad da gledam njene slike. Svaka x tih slika sam i ja napravio, tako da ne moram da ih gledam opet. A znaš kako to uvek ide, onda misle ljudi kao ti si muzičar, možda je supruga ljubomorna, pa ne želi da gleda da ko ti lajkuje slike, ko ti komentariše, pa onda bolje je da se ne pratim, kako se ne bi nervirala. Ma ne, nije tako. Jovana je super i potpuno razume kako se ja poslom bavim, tako da apsolutno nemamo tako te probleme. Glavi, ma samo se noćas pojavi. Iako si najveća laž, sve više mi fali.